Dobar dan, ja sam kineski Borna. Kao što vidite, danas ćemo spašavati princeze. Pa da, ja sam kineski Borna. Ako mislite da sam bolji od Borne, pišite komentare. Ako ne vidim bar jedan komentar, kineski Borna je puno bolji. Ja ću otvoriti svoje oči, to ne želite. Da vidimo da možemo dobiti 20 lajkova na ovom videu, da kažem da sam bolji od Borne. Spasi ga! Bez brige, princezo, ja ću te spasiti, kineski Borna. Padeš! Ok, kao što vidite, spasili smo ovu tu princezu. Da, tu princezu. A sada ćemo napraviti što svi vitezi rade sa svojim princezama. Evo, samo ću i nešto ugraditi u glavu. I sada, da uzmemo ovaj daljinski. I sada, 3, 4. Da, to rade svi vitezi sa svojim princezama. Eksplodiraju ih. Pa da, ako ste uživali u ovom videu, lajkajte da vidimo da možemo dobiti 20 lajkova, da dokažem da sam bolji od Borne. Šerite ovaj video sa drugim ljudima i komentirajte da sam bolji od Borne. Bye!